Ukoliko neki bik ne voli galamu, mi ćemo smanjiti, neka dođe do borbe. Ima, ima, sunce vrani. Pas, pas, pa, okren ga. Vidio ga, vidio ga. Okren će on ako smije, ne boj. Ne smije ni ona. Ne smije ni ona. Ovaj smije. A, rukom koli. Kilometar, jedno. Hajde je boj ti sve. Če kod nas? Evo je sam. Ne pasi. Molim. Višta izgleda treća borba. Kao da je njima ugrijao. Ništa, treća borba, ništa.